Televizija Nova je sinoć, tokom emitovanja prve epizode nove sezone zabavno-takmičarskog šova Survivor, bila najgledanija televizija u svom slotu sa šerom od 26,26%. Iza naše televizije ostao je čak i Javni servis Srbije, kao i sve druge televizije sa nacionalnom pokrivenošću, i to pokazuju merenja Nielsena na ciljnoj grupi od 18 do 49 godina, naravno u okviru SBB distribucije. Survivor se emituje od ponedeljka do četvrtka u 21:15, petkom nešto kasnije u 22:20, a inače, kad već iznosimo činjenice, tokom celog jučerašnjeg dana televizija Nova je bila druga najgledanija televizija u Srbiji, odmah posle Javnog servisa prema merenjima TV Bita. Od 10. marta, da vam kažem još i to, na televizijske ekrane vraća se i naša koleginica Danijela Buzurović, koja će svakog petka, odmah posle emitovanja Survivora, voditi talk show Survivor Plus, u koji direktno sa vrelog peska Dominikane stižu neispričane priče ovog svetski popularnog formata. Ispisane su mnoge priče. Eto, kroz Survivor, a sad Eurovizija, zato što ta tema je nekako i dalje u žiži javnosti. Izbor predstavnika na našem izboru za pesmu Eurovizije zaista izaziva svakoga puta i puno pažnje i polemike na društvenim mrežama, i po pravilu u fokusu jeste muzika, jeste estetika i jeste poruka koju takmičari šalju, ponekad i neka pikanterija iz njihovog života van bine. Međutim, ove godine našla su se u fokusu i neka važna društvena pitanja. Koliko je tema Eurovizije muzički, a koliko društveni događaj, i šta je izbor predstavnika otkriva o zemljama koje ih šalju, o tome večera sa mojim gostima. Pevačica, inače i članica žirija polufinala našeg izbora za pesmu Eurovizije, Ana Stanić, večeras među nama, glumica i fan, ozbiljan fan Eurovizije, Lena Bogdanović, i moj kolega sa portala Nova.rs, Milan Vukelić. Dobro vam veče i dobro mi došli. I hvala vam puno što ste mi došli. Hvala tebi na poziv. Kažite mi, hajde Milane, najpre tebe da pitam, kakav ti je bio ovaj izbor u odnosu na ostale? Da, pa nekako sam imao utisak da je ono došlo neko novo vreme. To mi je bio glavni utisak. Imaš gomilu nekih nastupa koji bi ranije bili jako čudni, ali ovo je sad onako nekako čudan, najčudnije su bili oni koji deluju nekako obično. Da. I onda vidiš da je nekako potpuno novi trenutak nastupio. A to je meni bilo jasno kad sam pričao sa decom od mog brata, koji imaju 7 i 5 godina i koji su potpuno to skapirali na keca. A meni je malo trebalo da se probijem. Da se prilagodiš, želi. Leno, a tebi? Pa evo sada, pomenuo si decu od 5 i 7 godina. E pa, finalno veče, ako se sjećate, otvoreno je sa jednim omažom pobednika Eurovizije. To je grupa Bugs Fizz koja je pobedila na takmičenju, ne znam gde se održavala, ali ja sam bila u predškolskoj. I sve devojčice, sećam se da ja sam imala single ploču, dakle ja od tada pratim Euroviziju. I sve devojčice u našoj grupi su nakon Eurovizije, smo pravili tu koreografiju. Bio je jedan moment kada pevačice dve, zapravo njihovi partneri, pevači im strgnu suknje i one ostanu u mini. I onda smo mi vežbali tu koreografiju i obožavali smo tu pesmu. Dakle, očigledno je Eurovizija nešto što deca obožavaju, evo, iz generacije u generaciju, a volimo i mi. Pa nego šta, nego volimo, da. A koliko je, Ana, ta činjenica da obožavamo Euroviziju kao nacija, da je to nama najpopularnije takmičenje, da je to svetski najpopularniji show program, važna izvođačima i u kontekstu ovoga što Milan reče, jer se meni čini, a ti me molim te ispravi ako ja grešim, da je Tijana Dapčević jedino tako izuzetno poznato ime koje je nastupilo ove godine na našem izboru. Pitaš kako je to moguće? Da, sve su mladi ljudi. Pa dobro, to je sad neka dublja tematika. Baš smo, pričala sam i sa Lenom, a i sa još nekim ljudima, da možda jedan predlog za RTS i tema za razmišljanje za sledeću godinu je da se, kao što radi San Remo, razgraniče večeri u kojima su neke mlade nade, ljudi koji uopšte dotle nisu imali karijeru i nisu bili poznati publici, a da onda neki stari asovi, ili već postojeći, da ih ne nazovem tako, imaju neko svoje drugo veče i da se onda to sve u nekom trenutku... Misliš da bi to privuklo i poznatije imena? Tako je, privuklo bi poznatije imena i prosto nekako bi to... Jer ja znam, isto kad sam prošle godine bila učesnik, bilo je nas nekoliko koji smo kao neka imena za koja se već podugo zna, a onda su bili neki koji su se tu prvi put... Mislim, to je sve negde bilo slatko, ali... Prošle godine je već bilo malo drugačije. Ove godine, rekao bih da je ekstremniji slučaj. Ove godine, slažem se, bilo je ekstremniji. Naročito meni kao žiri u polufinalu bilo dosta teško, jer se sa većinom imena prvi put srela. I uopšte, prvi put sam čula te pesme, te glasove. I baš je onako bilo puno informacija, ali
eto kao nešto se dešava i dešava se to, to će vjerojatno možda biti neko od tvojih sledećih pitanja, da je upravo konstruktivnom pobjedom koja je imala tako jedan atipičan umjetnički nastup se otvorio put ka prijavljivanju svih ovih ostalih mladih ljudi koji se ne boje da budu avangardni, da budu drugačiji. Da. To je nekad bilo, u nekim slučajima bilo uspešno, u nekim malo manje, ali nema veze, to je, ja mislim da je to pozitivna stvar. Da, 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 i dobili su neku priliku koju nikada ranije nisu mogli da zamisle da će imati. I sada evo imamo pobednika, gledamo sad njegov nastup, on peva Samo mi se spava. Da. Jesi li razumela ti njegovu poruku? Ja sam samo htjela nešto da kažem apropo San Rema. Aha. Dakle, juče sam gledala vašu emisiju, pa je San Remo malo bio otpisan kao neki festival špagetića. Lakih nota, ja? Zapravo nije tačno. Ko prati redovno San Remo, znaće da oni tu i biraju ja svog predstavnika, da, predstavnika Italije na pesmi Eurovizije i najprogresivnije numere u poslednjih godina na Eurovizije su upravo delegirane sa San Rema iz Italije. Dakle, i Mahmud i Maneskin koji otkriće San Rema. Dakle, onaj duo Ermal Meta i Fabrizio Moro također su sa San Rema. To je sve samo ne šlager. Tako da mislim da ovo uopšte nije loša ideja da bi možda, ako već imamo festivalski princip, da onda jedno veče zaista posluži promociji novih imena, a da onda finalisti, recimo, se priključe starim asovima i poznatim zvezdama, pa da se napravi jedan onda konačan izbor. Dobro, evo, dali smo ideje uredništvu RTS-a, a kaži mi što se poruke tiče, da, jesi osjetila, jesi prepoznala? Jesam, naravno, da, to jeste bio jedan fantastičan scenski nastup, u svakom smislu i sa porukom i sa jednom scenskom ekspresijom i sa tim da je on budio različite... Mene je zanimljivo kad čitam na koga je sve Luka podsjetio. Pa od Roberta Smitha iz grupe The Cure. I meni liče na Cure najviše. Pa onda recimo nekome na Marilyn Mansona, nekome na Depeche Mode, nekom čak na Gary Numan, ako ga se uopšte niko seća. Dakle, potpuno različite asocijacije, što zapravo znači da je dobro čim se o nečemu priča, pozorišnim jezikom rečeno, prešlo je rampu. Ovo je ubedljivo najgledaniji naš klip na YouTube-u u poslednje vreme, tako da reklo bi se da je izuzetno zainteresovao ljude. Šta ti, Milane, vidiš? Da, pa nešto je... Šta čuješ, šta osjetiš kad? Meni je iskreno prvi put kad sam čuo pesmu, malo sam bio onako, nisam znao da lociram šta se tu tačno dešava i u smislu ideje, koncepta i to. Onda sam malo pustio da nekako se slegne. I čini mi se da je to sad, ako postoji nekakva, po znacima navoda, poruka, tu postoji taj stih svet gori, a meni se spava. To je tipičan ono eskapizam, ja mislim, i generacije kojoj možda se ono obraća. A trenutak za takav stih? Pa jeste, mislim, jer sad kad pogledaš, ne znam, imaju Let 3 koji će predstaviti Hrvatsku, sa onom potpuno sumanutom pesmom, Mamaš Č, gde ima taj mali psihopat, za koji kažu da je totalni hit. Koji kažu da se obraća na neki način Putinu, posredno ili već na neki način. Pa ima i šatrovački timpu, jel? Uzari Lenin, kako mu dođe. Njin Lenin na onim raketama. Znači, malo se i oni tu koketiraju sa politikom, a ovo čini mi se u tom smislu inteligentniji način i subtilniji. Ja bih samo da iskoristim ovaj trenutak. Dakle, ide Princ od Vranja da pitam Anu. Imam utisak da jedno vreme se išlo ciljano na žanr koji će da prođe dobro na našem izboru. I to su pesme ovog tipa, sa tim jakim etno-tonom. Uvek je to kao posledica nekoga koju u nekom trenutku napravi od naših uspeh. Pa da, i napravljeni su uspesi. Ovo je Željka Joksimovića, pa onda u nekom godinama je bila na tragu Marije Šerifović. Sada je te neka nova generacija... Na tragu Konstraktina. Konstraktina, da, Konstraktine dece. Ali ovaj... Što se nasmele? Pa zato što... Kako se beše zove, Princ od Vranja nije dobio neku moju podršku kao žirija. Kada kažeš neku... Nikakvu, ali bez obzira što dečko fantastično izgleda, peva, prosto ja sam nekako išla onom logikom šta mene lično je dirnulo. Za koga si glasala? Ajde, reci nam odmah. Mogu da ti kažem ko je u te dve večeri dobio od mene 12 poena. Prvo večer dobio Šaj, Stefan Šaj, drugo večer dobio Gypsy. A 10 poena mi je dobila Nađa, moj prvi ožiljak na duši, i drugo večer
Zejna. Zejna, dobro. E sad, pomenula nam je Ana Džipsija i Zejnu. I voljela bih da se dotaknemo jedne važne stvari o kojoj si ti pisao. Ti si pomenuo činjenicu da su se oni pojavili na ovom takmičenju, da su bili izuzetno primećeni, da su se i jako dobro plasirali oboje, ali u kontekstu jednog tvita Zejninog, koji je onako jedan bolan tvit, gde je ona pomenula da je ovo ništa u odnosu na to kako žive Romi u Srbiji. Da, mene je taj tvit baš onako opaučio, što se kaže. Ona je napisala da je kao klinka u osnovnoj školi morala da promeni školu zbog toga što je kao Romkinja prolazila kroz maltretman i to učenika drugih i nastavnice, svoje učiteljice. Posle još malo pričala o tome. Nekako ti kad shvatiš da mi živimo u društvu u kojem se to i dalje dešava i da ona napiše tako nešto i izađe na binu i napravi spektakl, ono, to je scenski, u svakom smislu, onako, oduva sve. Meni je to nekako najjači moment možda cele ove Eurovizije. A znaš kako, ja sam evo nedavno pogledala dokumentarac J.Lo na Netflixu. Znači, ona priča upravo o tome kako latino devojke u Americi i dečaci isto bivaju stalno skrajnuti i na neki način šikanirani. Odavno to znamo za Amerikance u Americi. Tako da, eto, mislim da svaka nacija ima svoje marginalizovane grupe i da je mnogo lepo kad te marginalizovane grupe pokažu talentom koliko u stvari vrede i kao neki feniks izađe iz svega toga. Jel se to desilo? Toliko oslobađajući i predivno. Pa jeste. Ja mislim da se jeste desilo. Prvo što su se plasirali, drugo što su fantastično prošli. Oni su tako skrenuli pažnju svojim talentom, svojom originalnošću. Znači, zaista, Zejna pre svega talentom, Džipsi originalnošću svog izraza, svoje pojave i treba da prigrlimo takve pojave u našem društvu, ali prosto, nažalost, oni se nametnu sami, pa onda mi to ukapiramo. Nije takav sistem da oni dobiju podršku sve vreme. Hoću da kažem, ni u mnogo većim ozbiljnim društvima nije tako, tako da to je valjda neki usud. Apsolutno. Mislim, sistem radi direktno protiv njih zapravo. Pa da. Ne da im ne daje šansu, nego aktivno radi protiv njih. To je ono što je problem. I onda ovakve stvari pomeraju granice. Da, apsolutno pomeraju granice. Kao što pesma Eurovizije pomera granice kada su brojne stvari u pitanju. Ja bih volela da se dotaknemo i onog završnog govora Milana Marića koji je pričao o nasilju i koji je pričao o ugroženosti LGBT populacije u Srbiji. I svi smo negde primetili da to nisu poruke koje ćemo mi često čuti sa javnog servisa. E sad, kad ovo sve stavimo na istu tacnu, činjenicu da imamo dva pripadnika romske nacionalnosti, a to je nevažno, imamo dva umetnika koja su se fantastično dobro plasirala upravo zbog svog talenta i takve poruke. Koliko je onda važna ta scena? Pa važna je ta scena. Evo, ovoga puta su imali priliku da se pokažu neki potpuno novi, mladi ljudi koji se bave različitim žanrovima muzike. Mnogo njih su imali sjajne nastupe, dakle i pobednik Luk, i Filip Baloš, i Nađa, i Nadija, i moji rokeri, ja moram jako... Ko su tvoji favoriti bili? Ne, ja sam... Nešto što je najbliže mom muzičkom ukusu su bile dve rock grupe, naravno pozdrav za mog školskog druga Joco Ajkuli Gift i band iz Renjanina Indigo, za koje sam oduševljena bila što su ušli u finale. Ali moj favorit zapravo je bio Stefan Šaj. I drago mi je što je žiri polufinalne večeri, to smo sada prepoznala Stefana, da. I također žiri finalne večeri ga je nagradio velikim brojem poena. Za mene je tu jedan kompletan nastup, ako se uzima sa scenskog aspekta. Dakle, imali smo jednog čoveka koji je odsustvom mizanscena, dakle, odsustvom svake scenske kretnje, bio ubedljiv i doneo jednu emociju. I također mislim da se Ana kao članica žirija slaže, jedan od najboljih pevača na takmičenju. I pesma koja zapravo ostaje, ona je vrlo catchy, ostaje ušima. Sve je toliko pevljiva, taj refren, ne može da ga izbaciš iz glave. I to nije možda nešto najbliže onome što ja slušam, ali mene osvojio. Prosto me osvojio tim svojim poker licem tog Buster Keatona na sceni, koji je zapravo avrcao da je emocija iznutra i to se videlo. I mene on ubedio. Također i sve scenografija, grafika, rasveta. Zapravo on je pokazao svojim nastupom da na sceni često manje može da bude i više.
Ja moram da podelim ovdje svoj utisak. Stefan je bio kod mene u emisiji pre samog takmičenja i onako rekao, ja sam poprilično stidljiv, ja imam veliku tremu, ja ne znam kako će to izgledati na velikoj sceni. On se zove tako. Bio je jako, jako stidljiv. Ja sam bila oduševljena kada sam ga videla. Ali ne kada sam ga videla. Ja sam mislila ovo što priča Lena. Ja sam krenula prvo da dam 12 poena nađi, koja je totalno na tragu onoga što sam ja, što ja volim. To mene dira na keca i onda sam pomislila, Stefan je uspio da me dirne i više nečim što ja ne pratim. I onda sam to videla kao njegov glavni kvalitet. To je recimo kao kad dobijete ulogu u predstavi koja možda nije od onih najzahvalnijih, od onih što su na prvu loptu, što osvaju publiku, a morate da budete ubedljivi. I onda nekako se desi da baš ljudi koji tako negde možda iz drugog plana svedenim sredstvima zapravo osvoje publiku. A moram izviniti da se vratim i na Luke Blacka, koga nisam prokomentarisala, kome također nisam dala puno poena, zato što sam ja došla nekako potpuno namerno, vrlo svesno, nepripremljena da žiriram. Znači nisam uopšte htela da budem ni pod uticajem čitanja portala ko je favorit, kome se kakva sudbina predviđa, niti sam htela da gledam ko ima view-ova na YouTube-u, već sam zaista htela da na prvo slušanje odreagujem na pesmu, nastup, emociju koju dobijem. Znači prvi put si čula pesme tek na takmičenju? Da, većinu pesama. Neki sam prosto čula na Instagram, ako je neko okačio, ali stvarno bez neke pažnje. Tako da, ono što je za moju generaciju, iz mog nekog ugla, kapiram da su deca super skapirala Luke Blacka, je važno to je da to nije pesma na prvo slušanje i nije... Mislim da je isto zadatak RTS-a da se dosta posveti marketingu i da prosto cijelu tu, ono što je tu lepo, to je cijela poruka koja stoji iza toga. Na stranu što je nastup zaista bio fantastičan, da prosto to tako dobro iskomuniciraju na Euroviziji da bi imao što veće šanse za uspeh, a verujem. Pa dobro, da, lakše ako imaju šta da komuniciraju. Pitala sam dame da pitam i tebe, ko su bili tvoji favoriti? Pa, moj favorit je bio Gypsy, jer je nekako po meni najautentičnija pojava od svih ovih ljudi. Svako ima neke svoje pluseve i kvalitete, ali on je nekako potpuno apartan u tome. I sad možda oni negde u smislu glasa, ovoga onoga imamo neki profi, ljudi bi mu zamerili nešto i tako dalje. Mene to nikad nije radilo. Neki od najboljih muzičara po meni pojma nemaju, mislim, neko bi rekao Bob Dylan ne zna da peva. Čovjek je za me moj omiljeni muzičar. Dobro, da, na Euroviziji se peva uživo. E pa znam, da, ali nekako, kažem, to je moj lični dojam. I nekako podsjetilo me malo, to sam i u tom tekstu rekao, na Mandića onog ranog i tako. Ima tu dosta nekih momenta koji su mi bili super, ali hoću reći, postoji uvek na Euroviziji neki izvođači koji su meni misterija. Recimo tipa Hurricane, nikad nisam kapirao čemu se to uopšte radi. Ono, kako ih uopšte biraju? Jel to postoji neka korporacija? Odu jedne, dođu druge. Totalno mi je sve nekako veštački i onda dođe on sam tako mršav u onoj nekoj čudnoj odeći sa reflektorom i peva tu svoju neku malu istinu, kako bih rekao. To mi je neko baš bilo super. On je baš autentična pojava, ja zaista mislim. Ja sam, na primjer, njega ranije slušala, ne ovu pesmu, nego njegov album. Skrenuli su mi neki mlađi muzičari pažnju na njega. I baš sam onako već imala u glavi da je on jedan vrlo onako avangardan, autorski, onako specijalan mladić koji se pojavljuje. I toliko mi je drago što je onako uspio sad da premaši puno vremena koliko bi trebalo tim njegovim autorskim pesmama da se nametnu ovim svojim nastupom. Meni je fantastično da su oni, većina njih, prvi put susreli stali pred toliki auditorijum, što stvarno mora da se uzme zaista u obzir. A da tebe kao tog generalnog fana pitam, šta je važno? Je li važna ta priča za koju, evo, složili smo se da je Luke ima? Je li važan, evo, pomenuli smo takođe glas? Je li važna originalnost? Šta si ti zaključila? Fantastično što na Euroviziji jedne godine pobede Lordi, a dogodine Marija Šerifović sa predivnom baladom. Pa onda bude neki opet pop zvuk, pa onda bude etno zvuk, pa izađe ona kako se zove, Ruslana sa 20 igrača u onom plesu, pa onda recimo sledeće godine, onda pobedi Danka Lorenz sam za klavirom, pa Maneskin, mislim, inače moj omiljeni pobednik godinama unazad. Dakle, mislim da svake godine je nešto drugo i svi koji misle da su provalili formulu Eurovizije zapravo nisu. U tome je lepota tog takmičenja, u tome je bila lepota i ovog našeg takmičenja, što je toliko različno
različitih ljudi u različitim žanrovima se pokazalo. Tako da, kod Luka, eto ja njega da prokomentarišem, mislim da imponuje koliko je taj dečko, s obzirom da je već neko vreme u muzici, ali ovo je prvi neki njegov veći nastup, koliko on ima neku sigurnost i zrelost već sada i koliko se lepo ponaša i mislim da oda jednu veoma obrazovanu osobu koja će nas sigurno lepo obeštiti. Divan mladi čovjek što važi za Dipsija. Slušala sam ga jutro skod nas. Što mislim da sve ide kao ceo paket, jer kandidat se, odnosno predstavnik, ima svoju promociju i na mrežama, i kroz intervjue, i na konferenciji za štampu, i na celom tom Eurovizijskom festivalu koji ne traje samo jedno veče. I mislim da on ima jako dobre dispozicije. Sve se računa. E, imamo još vremena samo da pomenemo šta vi aktualno radite. Ana, ti snimaš sa Big Bandom i sa Horom Kolibri. Da, to sam juče snimala. Spot je predivna jedna himna, dečja himna, zove se Za svako dete, pošto sam ambasador te organizacije za MOC, za decu Srbije, mreža organizacija za decu Srbije. Onda sam imala tu čast i zadovoljstvo da iskomponujem himnu dečiju na tekst Dejana Aleksića, nagrađenog dečje pesnice. To prvi put da radiš pesnika, molim? Jel ti prvi put da radiš tako nešto? Nije mi prvi put, ali evo, mislim, dobro, nisam baš radila himnu, radila sam neke dečje pesme, ali hoću da kažem, bilo je zaista divno zato što je Big Band odsvirao na aranžman Ivana Ilića, došao je Hor Kolibri. Ne znam da li se vidi, došla su deca sa posebnim potrebama. Tako da su uključena su i ta deca, organizatori. Divna Neda Sala je razmišljala zaista o svemu. Čak smo ubedili svog sina da se pojavi. Tako da je juče zaista bio divan dan ovde kod vas u Komšiloku na snimanju. Ja da čekam, to će za 2-3 nedelje da se smontira i da se onda pojavi. Dobro, a kod tebe ubistvo u Orient Expressu, je li tako? Jeste, da. Vozi lepo i redovno. Karata nema, da. Ono što je novo, idemo krajem ovog meseca, to je 20. marta, nastupamo, otvaramo Dane komedije u Jagodini. Tako da nakon gostovanja koje smo imali u Novom Sadu, gde smo napunili SNP veliku scenu, ko zna, to je 1000 ljudi. I još više sa strane je bilo malo i bilo je zaista fantastično. Sada izlazimo drugi put sa svoje stalne stanice u Beogradu. I eto, pozivam publiku da prati mreže, odnosno i sajt Pozorište Boško Buha. Tu će biti informacija kad su predstave u aprilu i da se požuri. Da, lepo je tako nešto raditi. Tebe, sve novosti čitamo na sajtu. Mi ćemo da pričamo svemu i da radimo sve ovo čemu smo sad pričali. Je li tako? Već si dogovorio. Pa sve se zna. E pa dobro, dragi mi. Izvini, moram samo da dodam jedan moj nastup za sljedećeg meseca. Mislim, nadam se ako se bude bilo okej na Beogradskom proleću. Album, nastup na Sinsi festivalu u junu. I tako, da ne bude samo da je ovo vezano za decu, nego da napomenem još što je vezano za moju karijeru. E pa lepo. Hvala vam puno što ste bili nego šta, tu je Maj iza ćoška, samo što nije. Hvala puno. Dobro biće prilike da se ponovo nađemo, da pričamo. Idemo mi kratko na reklame, a onda slede ove teme. Šta kada se pretera sa udomljavanjem pasa? A vidjet ćete i zbog čega je most u Niškoj tvrđavi i dalje nedovršen. Među nama smo ponovo. Udomljavanje napuštenih pasa svakako je human čin. Međutim, šta ako se broj udomljenih životinja toliko poveća da od laveža komšije ne mogu da se slobodno kreću u svom dvorištu? Da li institucije reaguju na prijave građana i propisuje li zakon jasna pravila u ovakvim slučajevima? Trenutno 37 pasa, svi su čipovani, svi su vakcinisani. Duže od decenije Miodrag Mladenović iz Šarbanovca čuva pse na dedinom imanju. Preko plota, Predrag Krinić, kad izađe u dvorište, čuje samo lavež. Komšijski psi počeli su da mu smetaju kada su postali agresivni i krenuli da kidišu. Imam problem sa njim zbog toga što mi prolaze ispod taraba, ovde preskaču žicu, jedu mi kokoške, ćurke i napadaju mene i moju suprugu. Zbog komšijskih pasa Predrag kaže ne sme da napusti imanje, niti ta živinu slobodno pusti da šeta po dvorištu. Bio je sneg, ono je bilo sve krvavo, to je bilo katastrofa, to je strašno, to je žalosno. Koliko kokoški bilo jedan pojedan? Onda bilo tri kokoške, ćuran, ćurka. Kokoške su bile ubivene. Znači, oni ih ne pojedu. Samo ih ubijaju i ostavljaju.
Kokoški koji su mi moji psi udavili, to je bilo ranijih godina, dok još nije bilo, dok ja nisam bio tu. Ovo, ja sam samo tri video u njegovom dvorištu udavljene. Preko deseta kokošaka je udavljeno, ali u mom dvorištu. Znači, one prelete ovamo. Ja kad sam tu, ja ih ispasim koliko puta, to nije rekao. Ali rekao je, kaže Predrag, sve to komunalnoj inspekciji. Od njih sam dobio povratnu informaciju da nisu u nadležnosti za selo Šarvanac. Posle toga sam se obratio veterinarskoj republičkoj inspekciji u Boru i oni su vratili mi povratnu informaciju da su bili izašli na licu mesta, da su pogledali da nema uslova za držanje toliko pasa i da je podneta krivična prijava. Razne inspekcije su mi dolazili i komunalne i šintarska, zoohigijena u stvari služba. Oduzimali su mi tu pse, na kraju sam se ja izborio da ih vratim. Ti psi ništa loše nisu radili. Predlažem da veterinarska inspekcija grada Bora izvrši terenski vanredni inspekcijski nadzor kod ovog lica i da se tom prilikom utvrdi na koji način ovo lice čuva ovoliki broj pasa i kojim je vlasnik. Nema tu dozvolu, to je rešenje opštine. Za grad je bilo ograničenje dva psa, međutim za selo nema ograničenja. I sad, kako ovaj čuva 50, 30, 20 ovaca, 30 svinja, što ja ne mogu pse da čuvam. Znači, neka si on ogradi svoj deo. Ja sam njega zaštitio od mojih kokošaka, od svinja, čuraka i tako, da ne mogu da prođu kod njega. Neka on zaštiti mene od njegovih pasa i problem je rešen. Ukoliko se to ne dogodi, rešenje će opet, kaže se, tražiti od nadležnih inspekcija, jer je u blizini i seoska osnovna škola. Tako veliki broj pasa na jednom mestu predstavlja opasnost i neko mora reagovati dok ne bude kasno. Katarina Golubović, Televizija Nova. Novi drveni most u Niškoj tvrđavi, koji je u upotrebi još od kraja februara, nije u potpunosti završen. A rampe za invalidna lica nemoguće je koristiti zbog nagiba koji je duplo veći od propisanog. Od potpisivanja ugovora sa izvođačem radova do postavljanja, cena mosta porasla je za oko 2 miliona dinara. Na Građevinsko-arhitektonskom fakultetu koji je uradio projekat, kažu da su uočili nepravilnosti i da će one biti sanirane u narednih par nedelja. Godinama su učenici, studenti i stanari naselja Stevan Sinđelić prelazili preko polomljenih i trulih dasaka mosta u tvrđavi. Iako je prolazak bio rizičan jer je ispod prilično dubok šanac, alternative nije bilo. Kroz centar grada i tvrđavu preko gradskog polja most je prečica do tehničkih fakulteta i škola. Ugovor sa izvođačima potpisan je januara prošle godine, a rok za postavljanje novog mosta bio je 90 dana. Stari most uklonjen je 10 meseci kasnije, u novembru, a od početne cene od 9,4 miliona dinara poskupeo je za oko 2 miliona. Kao i ranije, most najviše koriste mladi. Zadovoljni su što nakon nekoliko zimskih meseci ponovo imaju prečicu, ovoga puta bezbednu. Iz pokreta Dveri stižu optužbe na račun gradske vlasti, jer je zbog kašnjenja most premašio budžetom predviđenu cenu. Primetili su i ovo. Nemogućnost pristupa osobama sa invaliditetom kao i roditeljima koji kolicima ovde ne mogu da prolaze je loš primer i nesavestan odnos prema građanima. Smatramo da pri renoviranju i izgradnji grada moraju da se uzimaju u obzir potrebe svih građana. Potrebe svih građana nije zadovoljavao ni stari most sa jednom rampom velike kosine. Novi ima dve, trenutno takođe neupotrebljive. Nagib koji je izmeren novim rampama je oko 27 stepeni. Po rečima građevinskog inženjera Daniela Dašića, takav uspon nesavladiv je i paraolimpijcima. Tehnički je moglo konstruktivno da se barem malo ublaži, jer evo vidi se da su imali prostora da ublaže, da ga svedu na barem 20-ak. Zna se kakav je procenat nagibne rampe koji otprilike bi trebalo bude duplo manje od ovoga koji imamo ovde, ali nažalost očito je da ti podaci se nalaze na kilometar odavde na Građevinsko-arhitektonskom fakultetu. Po odgovor smo otišli kilometar dalje na Građevinsko-arhitektonski fakultet. Da li je moglo da postoji neko drugo rešenje? Drugo rešenje postoji. Mi smo tog problema postali svesni tokom projektovanja i u finalnoj verziji projekta postaje rampe koje su dosta blaže i koje će takođe u narednih par nedelja biti montirane. Ovo što vidite je možda 85 do 90%
onoga što smo mi zamislili. Znači, završili smo konstrukciju i most je u jednoj bezbednoj upotrebi. Kad kažem bezbednoj, u određenoj meri, jer nedostaje ograda, kako na samoj konstrukciji mosta, tako i prilazne zaštitne ograde koje tu treba da se postave i s jedne i s druge strane. Usled raznih okolnosti projekat je menjan čak 4 puta, a finalnu verziju građani će verovatno videti za nekoliko nedelja, ako okolnosti budu dozvolile. Olivera Saša Kradulović, Niš, Televizija Nova. Mi se družimo ponovo i sutra, tačno od 17 časova i 30 minuta. Vi ostanite uz Novu. Ja vam želim sve najbolje. Prijetno.